Ništa. Ajde, da preslačiš se, jesi došao pričaš sa ženama ili da se, ili da se preslačiš? Šta hoćeš? Pitam ti, jesi... Ja sam ti rekao, pitala me, završili smo ti. Ma, ajde, kreni. Ajde, kreni. Ma, nećeš idem, ti ćeš da mi kažem. Jesi došao pričaš sa svađom ili sanjali ili da se preslučaš? Pitam ti, jesi došao se preslučaš ili da pričaš sa njima? Pričam s njima, šta problem? Da pričaš sa njima. Da pričaš sa njima. Zavadim s kim ću da pričam. Ti ćeš. Da. Koji si ti? Poljavajka. Koji si ti mene? Više nisi. Vratite snimak na žurci pa vidite, šta se smeješ, šta se smeješ, šta se smeješ, sa kim si se gledao na žurci, sa kim si se gledao, hoćeš da kažem, hoćeš da kažem i hoćeš da odem sad na žurku da kažem njoj oči, jel to hoćeš, pitam ti da li želiš da odem na žurku da kažem njoj oči. Ne, neću. Ma nije normalno, dajke, ne smiješ da pije alkohol nikad više u životu. Ti nisi normalan. Ne smiješ da piješ ti alkohol više nikad. Alkohol nije za tebe i to je to. Da, da. Ne smiješ da piješ više. Ajde, preslači se. Ma beži, bre, šta me pratiš? Pratit ću te, naravno ću te pratiti. Da, požuri. Ma nema šta. Kažem ti, samo požuri. Hoćemo samo da odvojimo kad se budemo vratiti. Kako da ne?